Sada dok gledate ovaj video, vi ne razmišljate recimo o tome kako radi vaše srce, kako rade vaše pluća, kako pulsira recimo vaš palac na donjem levom prstu. Zdravo svima, dobrodošli na moj YouTube kanal Sistemi su rešenje. Danas govorim o jednom od najvažnijih sistema, a to je naša podsvest. Sada dok gledate ovaj video, vi ne razmišljate recimo o tome kako radi vaše srce, kako rade vaše pluća, kako pulsira recimo vaš palac na donjem levom prstu, a to je sve nešto što se radi automatski, a taj automatski pilot za sve nas koji nam omogućava da smo živi u svakom trenutku zove se podsvest i veći deo našeg života jeste zaista nesvesno. I naše navike kaže da određuju 80-90% stvari koje svakodnevno radimo, a su automatski nesvesne i mi jednostavno nemamo taj mentalni kapacitet, to je naša svest, a ne mentalni kapacitet da se bori i da upravlja svim onim stvarima kojima se okružuju iz minuta i iz trenutka u trenutak. I zato je jedan od najvažnijih sistema na koji vi možete uticati jeste programiranje tog vašeg automatskog pilota. I najjednostavniji način kako se programira taj automatski pilot jeste reči koje koristite svakodnevno i očekivanja koje im postavljate. Bila su istraživanja pre par decenija u školama i posle godine direktori su pozvali određene profesore i rekli su im, podelili su ih tri grupe. U prvoj grupi su rekli dobit ćete decu koje su nadprosečno inteligentna, oni će biti izuzetni đaci. Drugi profesor im su dali, kaže ovo su prosečni studenti, ne možete očekivati od njih ni previše ni premalo. I dali su trećoj grupi profesora đake za koje su rekli da su ispod proseka. Ako uspeli da završe školu, to će biti razred, bit će sasvim dovoljno uspeh. I ono što su, kad je prošao kraj godine, školske godine, ponovno su okupili te profesore iz te tri grupe i onda se ovi što su imali vrhunske đake, zaista su stvarali rezultate i ocene iznad proseka, ovi što su imali prosečne đake ostvarali su prosečne rezultate i ovi koji su imali najlošiju grupu ostvarali su zaista i takve rezultate kakve su i očekivanja bila. I ono što je bilo zanimljivo na kraju tog testa, što su rekli tim profesorima, jeste da đaci uopšte nisu bili selektirani, nego su nasimično odobreni u grupe. Jedina razlika je bila što su direktori rekli tim profesorima šta da očekuju tih đaka i zbog tih očekivanja profesor se drugačije odnosio prema đacima, a samim tim kad su profesori imali drugačije očekivanja, đaci su ispunjavali ta očekivanja koje su imali profesori. E sad, ti đaci u vašem tom podsvesnom sistemu, to jest u vašem sistemu jeste podsvest i ono što vi očekujete od sebe, svoje podsvesti, isto ćete to i dobijati. I najbolji način kako da programirate tog svog automatskog pilota u toku dana jeste onaj moment kada krenete na spavanje, znači zadnji minut ili zadnji 10 minuta kada ćete utoniti u san i odmah nakon ustajanja. Zato što tad naš podsvest je najotvorenija za sugestije koje mu dajemo i ono što najbolje možete uraditi jeste da tada mu pošaljete poruke koje i očekivanje koje želite. Ono što ja radim zadnjih par godina, isto sam pročitao dosta knjiga popularne psihologije koju inače volim da čitam, i u jednoj od tih knjiga sam pročitao zaista moć te sugestije koje možete sebi dati. Kada idem na spavanje, dvije stvari koje uradim jeste da se zahvalim za taj dan. Zahvalnost je isto jedan moćan način programiranja tog autopilota ili podsvesti, zato što se fokusirate na izobilje, da imate sve onako kako želite. I plus to je jedan jak vid očekivanja, kada ste za nešto zahvalni, onda jednostavno imate još više toga, fokusirate se na te stvari koje funkcionišu, a samim tim i onda primećujete više stvari na kojima možete biti zahvalni. I kažem, prva stvar koju kažem, tek onaj moment kada legnem, kada su mi misli mirni i spremno sam da utonem u san, kažem hvala ti, hvala za današnji dan. I druga stvar koju je povezana sa tim očekivanjima jeste da kažem, a sutra ću imati fenomenalan dan. I to u sebi izgovorim i onda zaspem. I prva stvar kada ustanem jeste isto ponovim tu sugestiju da će danas biti fenomenalan dan. Znači ovo kada zaspem kažem u budućnosti, sutra će biti fenomenalan dan, a
ujutru kada ustanem, onda kažem danas ću imati fenomenalan dan. I to bukvalno je prešlo u moju naviku i to više o tome ne razmišljam. Svaki dan idem iz dana u dan na autopilotu. I ono što mi to pomaže jeste jednostavno da zaista i kad dođem, bilo šta mi se desi zbog tog mog programa, te moje posvesti, većina stvari ja vidim pozitivnu lekciju, ako je nešto pošlo naopak, pozitivnu lekciju, pozitivno iskustvo ili priliku da napredujem i generalno onda i nemam nekih loših dana. I kada me neko pita kako sam, ja obično kažem odlično ili nikad bolje. Ne govorim, na primjer, dosta ljudi kaže, kad ih pitam kako su, oni kažu nije loše. I onda ja dosta obraćam pažnju na te reči koje koriste. Ako kažete nije loše, naš podsvest isto ne zna da rastumači to nije. U stvari tu reč nije ne vidi, nego on samo vidi to slikovito što kažem, to je loše. I onda ja jednostavno se trudim da ne koristim te reči koje upućuju na nešto što može biti negativno. I isto mi treba truda, energije, razmišljanja, da kažem odlično ili nije loše, samo što je mnogo velika razlika kako će moj autopilot, moje podsvest reagovati na to. Ako kaže nije loše, on samo vidi loše i onda će jednostavno truditi se da pronađe u mom okruženju u toku dana stvari koje su loše. Ako kažem odlično, trudit će se isto tako da pronađe stvari koje su dobre u mom okruženju, koje su odlične. Tako da je to jedan jednostavan princip koji je vredan jako istraživanja, zaista vrhunski sistem od svih sistema jeste naša podsvest, jesu naše navike i najbolja stvar koju možete uraditi za sebe jeste da postanete svesni toga, postanete svesni svoje konverzacije. Ako govorite sebi reč kao što sam, ja ovo ne znam, ja nisam loš, ja sam budala, shvatite da od toga nemate apsolutno nikakve koriste, da su to neki problemi koje ste vi pokupili dok ste odrastali i ako niste zadovoljni sa svojim životom, sa svojim rezultatima, najjednostavnija stvar koju možete uraditi jeste da postanete svesni i da ih izbacite, da ih zamenite sa nekim pozitivnim sugestijama kao što su ja volim sebe, ja to mogu, ja sam najbolji, ja nikad ne odustajem, imam sve što mi je potrebno da bi ostvario svoje ciljeve. To su neke mnogo jake sugestije koje, na primjer, sam ja isto pročitao u knjizi Pojedi tu žabu od Brian Tracy-a, gdje kad sam prvi put čuo te reči da treba govoriti, programiriti svoj posao sa rečima, ja volim sebe, ja to mogu, ja sam najbolji. Onda ima i naučno istraživanje i kada sam počeo da primenim još važnije, kada sam vidio da se bolje osjećam zbog toga i da se moji rezultati poboljšavaju, onda mi je bilo mnogo lako da nastavim sa tom praksom. Za današnji video toliko, ukoliko vam se sviđaju moji video materijali i moj YouTube kanal, možete se prijaviti na njega. Ukoliko imate pitanje ili predlog za neku temu u budućnosti što se tiče narednih videa, možete napisati u komentare i do sljedećeg videoklipa, veliki pozdrav!